Sutra je 1. septembar, počinje nova školska godina za osnovce i srednjoškolce u Srbiji. U školske klupe prvi put će sesti oko 65.000 đaka prvaka. Među njima su i najmlađi iz osnovne škole Heroj Ivan Muker u Smederevskoj Palanci, za koje će sutra biti priređen i svečani prijem. Kako će izgledati prvi školski dan, kako će izgledati školska godina u ovoj obrazovnoj ustanovi u našem gradu, ovog jutra razgovaram sa gostima. Dragana Ristić, direktor osnovne škole Heroj Ivan Muker, dobro jutro, dobrodošli, i Ivica Kuzmanović, učitelj buduće generacije osnovaca ove škole. Dobro jutro i dobrošli. Dobro jutro. Dragana, evo, stiže 1. septembar, ste spremni? Jeste, kao i svake godine, mi smo spremni i sa radošću dočekujemo sve naše đake, a posebno učenike prvog razreda. I s tim u vezi smo organizovali jedan ovako svečani doček kako bi im ulepšali taj prvi dan u školi i kako bi se tog dana sećali tokom cijelog svog školovanja i života, jer znamo da je to jedan poseban moment u životu kako đaka, prvaka, tako naravno i njihovih roditelja, baka i deka i ostale rodbine, jer to u stvari predstavljan događaj u cijeloj porodici. Naši prvaci su pozvani ovim putem, a također smo ih obavestili preko naših zvaničnih Facebook stranice i na ovom sajtu škole postoji, da dođu sutra, znači sutra 1. septembra u 10 časova ispred glavnog ulaza škole, gde ćemo obaviti jednu ovako prigodnu priredbu. U četvrtaci bivši, budući petaci su se potrudili zajedno sa svojim učiteljicama da organizuju jedan svečani doček i da na taj način ulepšamo i polazak u prvi razred, a potrudili smo se i da roditeljima na neki način olakšamo time što će svi naši učenici prvog razreda dobiti besplatne udžbenike. Evo, to je informacija za buduće đake, a što se ostalih učenika tiče, kako će izgledati njihov 1. septembar? Uobičajeno, 1. septembar od 8 časova bit će prijem učenika 5. razreda, odnosno tih nekih novih đaka koji su nam stigli ove godine u 5. razreda. Mogu da se pohvalim da smo dobili 15 učenika koji su došli što iz inostranstva, što iz okoline, tako da smo ove godine pojačani većim brojem učenika. Od 11 sati će biti prijem učenika od 2. do 4. razreda. Oni će imati po jedan čas, upoznaće se sa učenici 5. razreda sa odeljenskim starešinama, a ostali učenici će se upoznati, znači, sa tim nekim osnovnim pravilima i ponašanja i rada u školi za narednu školsku godinu. Ivice, vi ste učitelj buduće generacije jednog odeljenja od tri, kao što ste mi rekli, u vašoj školi. Deca se raduju polasku u školu, pretpostavljam, roditeljima to malo teže pada. Kako vama izgleda 1. septembar? Pa 1. septembar treba da bude najradosniji dan učenika koji kreće u prvi razred. Ja kao učitelj ne znam koje su osjećanja jača, da li kada ispraćam generaciju koju sam vodio 4 godine ili ovu generaciju koju sada treba da uzmem. Trudim se da ta generacija koju ispratim bude samostalna, bude slobodna da uvek izrazi svoje mišljenje, samokritična, da zna gde šta mogu. Ovi mali đaci prvaci kada dolaze, oni treba sa osmehom da dođu. Roditelj treba da pripremi svoju decu tako što će zajedno sa decom da ide u nabavku potrebnih stvari, svezaka ili eto udžbenika, sada ne mora jer naša škola daje besplatne udžbenike za njih. Treba da razgovara sa decom. Možda roditelj treba da ispriča neku anegdotu iz svog života kada je polazi u školu. Dakle, dete treba sa osmehom i radošću da dođe u školu. Taj prvi dan mi dočekujemo decu prigodnom manifestacijom, tako da stari učenici će pripremiti jedan mali prigodan program, a onda ćemo zajedno sa njima doći u učionice gde će oni eto boraviti naredne 4 godine. Pažnja učenika prvog razreda je kratka.
maksimalno 20 minuta do pola sata, tako da je na nama učiteljima da budemo kreativni, da se trudimo da budemo kreativni, tako da ja u svom radu primenjujem neke metode da srpski jezik malo presečem nekim aktivnostima kao što su te fizičke aktivnosti, likovne ili muzičke aktivnosti, jednostavno da prilagodim program učenicima prvog razreda. Tako i mi radimo. Prvi dan i drugi dan imaju jedan čas, sledeće nedelje povećavamo te zahteve da imaju dva časa, pa onda naredne nedelje tri časa. Tako jednostavno se trudimo da na svaki način prilagodimo taj plan i program koji će se svakako realizovati tokom godine njihovim potrebama. Svakako, septembar mesec je mesec prilagođavanja za sve vas, a prvenstveno za prvake. I ono što sam vas pitala, deca se raduju, roditelji, eto, imaju, čini mi se, malo više treme. Da li ste to vi primetili već godinama kada primate nove generacije? Desi se da roditelj ima veću tremu nego učenik koji kreće. Pa ja bih roditelje savjetovao da se naoružaju strpljenjem, da se naoružaju kreativnošću i da budu spremni da slušaju dobronamerne savete učitelja. Jednostavno, ta komunikacija između nas i roditelja treba da bude dvosmerna. Mi slušamo roditelje, roditelji slušaju nas. I tako nalazimo načina da sve prilagodimo potrebama i zahtevima dece. Jer dete je ipak na prvom mestu, a mi smo tu za njih. Dragana, evo, čuli smo i svakako i savet učitelja i za roditelje i za decu. Verujem da će to biti sutra svečano i zanimljivo svima, a morat će i da se uči svakako. Nastavni plan i program je pred vama. Da li je sve spremno što se sednica tiče, podela časova i sve ono? Evo, iz ministarstva tačnije zvanični podaci da ima prekobrano nešto više od 2600 prosvetnih radnika. Kakva je situacija kod vas? Da li su svi predmeti pokriveni kako treba? Znate kako, mi smo najveća škola u opštini, imamo 85 zaposlenih i imamo preko 650 učenika. Ove godine mogu da se pohvalim da je sve apsolutno spremno za početak školske godine i što se tiče stručne zastupljenosti predmeta, imali smo i uz malo sreće i dobre organizacije rada, svi naši zaposleni koji su na ovaj ili onaj način ostali tehnološki viškovi zbog smanjenja broja odeljenja, što je evidentna pojava u celoj Srbiji, ne samo kod nas osim Beograda, mi smo sve naše kolege uspeli da angažujemo, da zbrinemo, tako da kod nas nema zaposlenih koji će ostati tehnološki viškovi. Dobili su neke slobodne aktivnosti, uopšte smo se potrudili da ove godine taj problem na taj način prevaziđemo. Kako će dalje biti u budućnosti, to stvarno više nije na nama, to treba da odluče neke više instancije, jer činjenica da je učenika sve manje, kako u našoj opštini, kažem, evidentno i u celoj Srbiji, da će problem tehnoloških viškova u nekim narednim godinama eskalirati ako ministarstvo ne preduzme neke korake u tom pravcu. Što se tiče opremljenosti škole, ja mogu da kažem da smo, zahvaljujući opet pomenutom ministarstvu, u poslednjih mesec dana dobili dve značajne donacije, tiče se ovaj opreme, tako da smo u školi u mogućnosti da napravimo još jedan kabinet za informatiku i da opremimo sve učionice kompjuterima, jer smo otprilike dobili, u stvari ne otprilike, nego tačno 50 kompjutera kao donaciju Ministarstva prosvete, i ove godine smo omogućili svojim zaposlenima da svi dobiju personalne laptopove, tako da u tom projektu u kome smo učestvovali, a projekat se zove Digitalna učionica, naše kolege su se potrudile, odradile sve zadatke što se tiče tog projekta, tako da nam je ministarstvo isporučilo pre ove prilike 10 dana jednu značajnu količinu laptopova, tako da će ovi naši zaposleni i učitelji i nastavnici tim nastavnim sredstvima, odnosno i projektorima koje smo dobili, kompletno, znači, poboljšati i uslove rada, a naravno i kvalitet nastave.
Takođe, kao i svake godine u našoj školi, tokom leta bude jedno veliko gradilište, tako da ove godine smo, što odlukom inspekcije, što svojom ličnom odlukom, da unapredimo uslove za dnevni boravak i za ishranu učenika u našoj školi. Vršimo rekonstrukciju kompletne učeničke kuhinje i trpezarije koja nije rađena od kad je škola napravljena. S tim u vezi bih zamolila za malo razumevanje roditelje učenika koji će ići u boravak. Prvih dve nedelje nećemo biti u mogućnosti da distribuiramo hranu, a posle će to, ja se nadam, odnosno verujem da će sve sredinom septembra da se normalizuje kada te započete radove završe. Koliko dece i zapravo koliko su roditelji zainteresovani da deca budu u produženom boravku? Imamo. Ove godine imamo pojačano interesovanje, pogotovo što se tiče učenika budućeg prvog razreda, tako da tu već razmišljamo o angažovanju i otvaranju još jednog odeljenja produženog boravka, za razliku od ovih godina gde je to interesovanje bilo na nekom običajnom nivou, znači uvek smo imali tako negde oko 30-ak učenika koji su pohađali dnevni boravak, sad je to znatno, znatno više. Evo govorimo o matičnom objektu, ali vi zapravo imate i svoje školu u Banični, Maloj Plani, kakva je situacija tamo, školska godina počinje i za njih sutra. Naravno. Naša osmogodišnja škola u Banični tokom proleća rekonstruisana, tačnije uradili smo toalete u samoj prostoriji škole, jer smo tu imali probleme sa učeničkim toaletima koji su bili izvan prostorije škole i zbog nesavesnog ponašanja u noćnim časovima, što je problem generalno svih škola, ne samo seoskih i gradskih, često se dešavalo da taj objekat bude obijen, da bude ruiniran. Mi smo zato sredili učeničke toalete uz pomoć lokalne samouprave, takođe smo zamenili i oluke na školi. Za neke veće investicije i radove potrebno da nam je saglasnost i nekih drugih ministarstava, jer škola je nalazi se pod zaštitom države, tako da ćemo ići i u tom pravcu da je doteramo i sredimo da bude još lepše. Takođe i ova škola je modernizovana, dobile su 10 računara, tako da će nastava i u Baničini biti na jednom zavidnom nivou, da se ne razlikuje od uslova i nastave koje se dešava u matičnoj školi, jer isti nastavnici rade i u jednom i u drugom objektu. Što se tiče Male Plane, ona je u odličnom stanju, tamo imamo dva odeljenja od prvog do četvrtog razreda, učiteljice rade normalno i tamo će isto krenuti sve kao i u matičnoj školi. Bit će prijem prvaka, svečani, potrudili smo se da i njima ulepšimo taj polazak u prvi razred. Na nedavnom sastanku sa predsednikom opštine donet je zaključak da su sve škole spremne, ali i da su obezbeđeni energenti za predstojeću zimu. Vidimo kakva je situacija, verujem da je kod vas sve spremno što se toga tiče. Kalendar kaže rada da do 30. decembra imaćete samo jedan slobodan dan primirja, to je taj neki produženi vikend. I ono što moram da vas pitam, što se ekskurzije tiče, da li ste razgovarali, jer ministar je rekao da mogu da se izvode u narednoj školskoj godini. Da li se razgovaralo o tom? O ekskurzijama konkretno ništa nismo pričali, to je sad već individualna stvar kako škole odluče. Sama ta mogućnost da mogu da se organizuju opet nam otvara i tu situaciju da možemo da krenemo u organizaciju učeničkih ekskurzija. To je složen proces. Većina nas mora da, nas koji imamo puno dece, mora da to objavi na portalu javnih nabavki i to traje nekoliko meseci. Mi ćemo svakako ući u proces da ponašat ćemo se kao da će se ekskurzija realizovati, pa se iskreno nadamo da će se i realizovati, jer sad je sve više neizvesno šta će se dešavati tamo negde u maju, junu, ali bitno je da mi budemo spremni. Himna spremna za sutra? Jeste, da. Za početak škole. E sad, Ivice, moram i vas da pitam, vi ste učitelj, nedavno ste bili na učiteljijadi u Čačku, jedan od predstavnika Palanačke opštine, pa eto, u studiju ste imali i medalje. Tako je.
Pa učitelji Smederske Palanke se vode logikom u zdravom telu, zdrav duh. Učiteljada je održana od 21. do 23. avgusta u Čačku. Bilo je oko 200 učesnika iz učitelja širom Srbije. Iz Smederske Palanke je bilo nas osmoro, bile su tri učiteljice i nas petorica učitelja, jedan veroučitelj od nas, tako da smo se pokazali dobro i bili smo najuspešnije društvo učitelja koje je došlo na to takmičenje. Evo, kao što ste rekli, imam neke medalje, ima još medalja tu od kolega koje su osvojili oni u pojedinačnim konkurencijama, ali evo, jedna od njih je treće mesto u nadvlačenju konopca, to je bilo ekipno. Onda smo prvo mesto u basketu, 3 plus mešovit u stvari, 3 na 3. Onda smo bili prvi u fudbalu, iznenađujuće i za nas, isto mešovito. I jedna ovako pojedinačna medalja gde sam ja lično osvojio prvo mesto u šahu, u nadmetanju sa učiteljima iz, kažem, širom Srbije. I zadovoljni? Zadovoljni smo, prezadovoljni, kažem, najuspešnije društvo, ostavili smo iza nas Soko Banju, Merošinu, Niš i tako dalje, Beograd, Čačak. Dobro, čuje se za Smederevsku Palanku, svakako. I evo, za kraj, Ivice, poruka. Poruka, sa osmehom, sutra dođite, dočekujemo vas, mi sa osmehom i zajedničkim snagama se trudimo da olakšamo i ulepšamo život budućih đaka. Dragana, vi kao direktor? Ja ću samo reći da ćemo mi kao i ove godine raditi u dve smene, da nema promene satnice. Mi bismo voljeli da radimo i u tri, što znači da bi bilo mnogo više dece. Očekujemo sutra kako đake prvake, tako i ostale učenike. Ovom prilikom bih poželela i našim bivšim učenicima, koji su prošle godine završili osmi razred, puno sreće u daljem školovanju i da ne zaborave svoju staru školu.